Pa kako god očekuje ima naroda, ima ljepota i treba da ovo bude svake godine još više nego što je sad. Sad ćemo malo zapevati, gledali smo decu kako je bilo, sad će naše izvorne pesme, naše stare, narodne, bit će kolca, bit će svega, bit će kuvanog kupusa, mesa, bit će neka i žena se nađe u mraku. Pa lepo je, fino je da deca vide, što kaže, našu kulturu, običaj, seoski taj turizam i to. Sad sve zataravimo, sad se skupljamo sad na ovako. Godišnje, od Srpske nove godine, to malo još tradiciju dočekujemo. Mi slavimo Srpsku novu godinu zato što je uvek ovdje kod nas slavljeno. Kako ja znam za sebe, ja sam 51. godište, ovdje u najlepšem selu mojoj Jablanici se uvek slavila Srpska nova godina. Bilo okup omladine, bio okup ovih divnih dečaka, sa Tornika gledam dole našu omladinu kako izgleda. I pravo da vi kažem, ovo je ponos za moje selo, za moju opštinu, za moj Zlatibor.